Zdravo, u ovom videu pokazat ćemo kako se kreira neki crtež u Javi korišćenjem Paint metode i alata Graphics. Kreirajmo sada nov projekat. Odabrat ćemo Java Vidant, Java Application, idemo Next. Nazvat ćemo projekat animacija loptice i kliknemo na Finish. Kreiran je nov projekat, ovde vidimo sada glavnu klasu. Kreirat ćemo prvo početni prozor aplikacije. Dodat ćemo ovde u naslovu da animacija loptice nasleđuje JFrame klasu, dakle. Kreirajmo sada objekat aplikacije. Da bi se kreirao objekat, potrebno je da imamo konstruktor. Sada ćemo da dodamo konstruktor klase animacija lopte. Insert code. Nasleđeni konstruktor biramo, prazan, i evo vidimo konstruktor. Za objekat koji će predstavljati, u stvari, ovde moramo da ispravimo, da pošaljemo kao parametar naslov koji će se videti na okviru, na frame-u. Podesit ćemo sada frame. Podesit ćemo šta se dešava kada kliknemo na close dugme. Dakle, treba da program prekine sa radom. Sledeće što ćemo podesiti je veličina, to jest pozivamo metodu setSize. Stavit ćemo za širinu 800 piksela puta 600 za visinu. Pozvat ćemo metodu setLocation relative to i kao parametar poslati null da bi centrirali prozor, i na kraju da postane vidljiv pozivamo setVisible metod i kao parametar šaljemo vrednost true. Evo vidimo glavni okvir kako će da izgleda. Sada treba dodati panel za crtanje, na kome će kasnije da se kreira i animacija, pa ćemo ga nazvati, dakle idemo na new class, nazvat ćemo animacija. Sad da bi to predstavljalo panel, moramo da nasledimo klasu JPanel. Dodat ćemo u naslovu extends JPanel. Vratimo se u glavnu klasu, konstruktor. Da bismo kreirali objekat panela, odnosno klase animacija, podesit ćemo veličinu, nešto manju širinu ćemo staviti nego što je frame, dakle stavit ćemo 600 i visinu 600 takođe. Promenit ćemo boju panela, pozivom metode setBackground i postavit ćemo recimo tirkizno plavu boju. Koristimo klasu Color za boje. I dodajemo sada ovaj objekat na frame, na glavni objekat. Dakle, glavni objekat dobijamo sa službenom reči this, jer se nalazimo u toj klasi. Pokrenimo aplikaciju, evo vidimo tirkizno plavu boju, znači da je panel dodat. I sada idemo u klasu koja opisuje taj panel,
klasa animacija. Dodat ćemo konstruktor, prazan. A zatim ćemo da prepravimo paint metodu koju smo nasledili iz klase JPanel. Idemo na override metod. I sad vidimo sve klase u hijerarhiji klasa. Dakle, između ostalog je tu klasa JComponent. Ona sadrži paint metodu, nju smo nasledili i sada je prepravljamo. Super.paint prosleđuje poziv nasleđenoj klasi. Ovaj objekat G koji smo dobili je alat za crtanje, dakle ima metode za crtanje. Prvo ćemo postaviti boju. Set color je poziv te metode koja postavlja boju. Znači ovo će biti boja loptice. I sada crtamo lopticu, to je ovalan oblik, pa zovemo metodu drawOval. I ta metoda zahteva u stvari podatke o pravogaoniku u kojoj je upisana elipsa. Ako stavimo jednaku širinu i visinu, to će zapravo biti krug. Prva dva podatka se odnose na položaj x, y koordinata gornjeg levog ugla opisanog kvadrata. Dakle, 100 piksela po x-u, 550 piksela po y-u. Širina kvadrata će biti, recimo, 25 piksela, isto tako i visina. U taj kvadrat će biti upisana loptica crvene boje. Draw metod crta samo konturu. Da bismo dobili ispunu, umesto draw stavit ćemo fill ovom metodu. Pomerit ćemo malo lopticu tako što podići ćemo je tako što smanjimo y koordinatu. Koordinatni sistem je ovde naopak, odnosno y, pozitivan smer y ostaje na dole. Evo, zamenili smo metodu da bude filloval. I vidite, sad je pomerena loptica na više i ispunjena je crvenom bojom. Dodat ćemo tlo, to je zapravo pravogaonik. Stavit ćemo, recimo, da bude zelene boje, dakle, ispred ovog objekta. Postavimo boju u kojoj ćemo crtati pravogaonik, dakle, set color. Metoda se poziva i stavit ćemo, recimo, za boju zelenu. Sledeće što radimo, pozivamo metodu koja crta pravogaonik sa ispunom, dakle fill rect je metoda. I ovde opet dajemo podatke o pravogaoniku. Prva koordinata je položaj gornjeg levog ugla, znači 0. Sledeća koordinata položaj donjeg, y koordinata tačke gornjeg levog ugla pravogaonika, ćemo postaviti na 500, širina i visina su sledeće, vidimo da smo malu širinu stavili, treba da bude 800, a ne 600, dakle onoliko koliko je i širina panela. Povećat ćemo, odnosno spustit ćemo malo niže za 25 piksela, i povećati širinu, da ide preko celog ekrana.